Što si nekog đavola zapeo da on bude doktor filozofije? Što sam zapeo? Nisam zapeo da on bude doktor filozofije, ali sam mi to zapeo da mu stavimo ispred imena jedno dr. Nego je se napisao ono predavanje. Predavanje? Jao, predavanje, pa umalo da zaboravim. Pa toliko ste me sludali tim pitanjima da sam potpuno smetnuo s uma. Dobro, o čemu si pisao? O anticipativnoj dinamici. O čemu? O anticipativnoj dinamici. Pa dobro, Velimire, majko, pa nisi mogu nešto solidnije da napišeš? Pa ko će ovo da pročita, kamo li da izgovori? Pa, evo, blago je, on ima pojma čovjek. Anticipativni dinamici. Eto, vidiš? Pa šta je ovo oče? Šta vi radite ako Boga znate? Šta je? Šta radim? Idemo. Pa kako šta? Novine donose da ja držim predavanje. Novine donose da je stigao... Opet imaš glisti. Doktor Rajcer, naročito zbog tog predavanja. Da će prisustovati... Prisustovat će najbolja publika u gradu, razumiš? Doći će gospodin ministar saobraćeni sa svojim kćeri. Doći će i druga gospoda sa svojim kćerima. Ne možemo mi njima reći, gospodin filozof ne žele da drži predavanje. Idi bre, veljka, zablavi me. Ma je li stigla da je stigla kla? Stigla je sebi. A dete? I dete je stiglo sebi. A tamo su ja? Tamo su sedi, sad ću ja da ih pozovem. Sedi kad kažem, sedi onda sedi! Sad ću da ih pozovem. Oh my god! Klaro! Milorad! Gospođo, moj sin, dr. Milorad Cvijović, moja supruga Mara i ja idemo tamo u sobu. Ali za Boga, pa sačekajte, pa to ne! Ne, vi mu lepo se blagodarite, a mi idemo tamo u sobu. No što, ne, pa ne ide, vamo dolazi u posetu, znate. Da, ali mi, ovdje samo bi vama smetalo. Ma kaj? Willkommen, meine liebe Professor! Das ist meine Familie! Ovo je čast mi je predstaviti vam her života otac Miloradu. Blagoje, šta radiš? Ne, ja sam otac, a gospodinje majka. Blagoje! Gospodinje otaca, ja sam majka. Blagoje! Ja sam se zbunio! Pa zaboga, oče, evo je majka. Da. Pa na nju mislim. Frau Mara, majka Miloradova. Muter. Ljubim ruke, gospodjo. Znate, ja mnogo cenim vašeg sina. On odličan mladi na ovom životu. Gospodine, prestavite da ne volim vas, gospodine. Ali Bogu i ja! Ja nisam dar za to. Ma gospodine, molim! Ajde, blagoje, molim te, zablagodarim i predstavi gospodinu. Pa ja njih ne znam. Gospodine, gospodine, čvanje, dobro vaše ni dobro ide. To obdanište koje je tako važno s obzirom. Nema nikakve sopstvene sredstava. Mi se izdržavamo. Molim vas. Prevedite mi šta gore, gospodine. Pa da, gospodine, ne može da razume kad vi ne dozvoljavate da mu ja sama objasnim. Molite. Mi smo, poštovani gospodine, članice upravo obdanište broj 3. E do, obdanište koje je tako važno, socijal. Nema nikakvih sobstvenih sredstava. Već izdržava samo dobro. Da, samo dobro volite, gospodina. A znate, jako važno sa nas, znate, sedite broj 9, znate. Mi smo, poštovani gospodine, članice upravo obdanište broj 9. E to, obdanište koje je tako važno, socijalna ustanova. Održat će jedno javno predavanje. E to predavanje održat će vaš poštovani učenik, gospodin doktor Milorad Cvijović. To jest. Gospodin Života Cvijović, njegov poštovani otac. Bio je tako ljubazan, te nam je pomogao da se dobijemo gospodina. Mi smo presrećni, gospodine, što ste vi krenuli čak iz Frajburga da prisustvujete tome predavanju. Da, gospodine, to je velika čast za nas. Ja nikad se ne razumem. Kako ćete vi predavanje držati? Ali ne gospodin, već gospodin doktor Milorad Cvijović. Ja gospodinov sin? Ne, gospodinov sin. Bože, gospođa, zašto mene mešite? Ja ne znam, ja sam samo u prolazu da vidim Blagoju. Pa dobro, čiji ste vi otac? Ne znam. To mi je život! A čiji ste vi otac? Životin. Blagoju! Pa dobro, čiji ste vi sin? Ne znam. Ali gospodine, pa vaš sin, gospodin doktor Milorad Cvijović, drži ovo predavanje. Ne znam. Pardon, gospođo. Doktor Milorad Cvijović, gospodinov sin. Gospodinov sin, eto! Konačno je sve jasno, hajde da o tome više ne govorimo. Ali gospodine, pa mi ne znamo kome da se obratimo. Molim vas, gospođo, budite dobri, pa nam recite, ko je otac vašega sina? Ja? Ne znam. Pa za Boga, majka, šta to govoriš? Otkud ja znam što govorim, ja sam se splala ko pilu u kući. Ali umarim, ova stvar je toliko nejasna. Ali gospođa! Zašto imate toliko potrebu da se mešate u moje porodične stvari? Šta vas briga ko je čiji sin? Da li je on, da li ja sam ja? Gospodine! Molim! Ali, dame su u pravu.
One žele da vam saopšte kako se ovdje desilo jedna izuzetno komplikovana stvar. Zašto si mi se ti popela na glavu? Nigde se ja nisam popela. Popela si se, meni na glavu. Izvinite, gospod. Šta radiš ti? Napravi iz moje kuće. Hoćeš da vidiš Atinu? Idi lepo u Atinu pa gledaj. Orče! Lupaj se tamo pred Bizantiju. Ostavi meni moju porodicu na miru. Pajzeru, mrš! Sraj me zbilo! Jer to života, aman! Oče, gospođo Spasić. Protić! Budite mi tako ljubomorni, pa lepo izađite iz moje kuće. Doviđenja. Doviđenja. Pa pobogu života, pa tebi opet nije dobro! A tebi opet dobro, naravno!